ure u kosi vetar, dok jaže kroz dan. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, o, tu je njen san. Dok srećna jaže svoga konja, koda krila ima ona. Srećno hej, njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim, ona ume, pogled njegov da razume. Dobre dive ljudi se svi. Lenin Ranč. Ranč. I onda momak je rekao, ne, ispruži ruku. Da, trebalo je da pričam od početka. Želite li u bioskop u nedelju da gledamo horor? Bojim se da neću moći. U nedelju je šestogodišnjica od kako imam Zabu. Ići ćemo u dugačku šetnju i ugađat ću joj vaši Zabu. Ugađat ćeš joj, zar to ne radiš stalno? Vi to ne razumete. Zabu i Lena vole jedno drugu mnogo. Poslednji, ko stigne do pristaništa časti, Čiha! Hajde! Hajde, magarče! Hugo, podigni uzde! Dobro, sad zategni butine i ispravi se. Budi čvrst, pokaži joj da znaš šta radiš. Ovako, vidi. Pa da, lako je reći. Wow, uspeva! Idem po pomoć. Mogli bismo ići na Crni vrh danas. Lena, prošlo je mjesec dana. Ne smeš biti takva. Leno, hajde sa nama na jahanje. Jahat ćemo na Šili. Možeš i sa mnom na Josefin. Mnogo je mirnija. Izvinite, ali ne mogu. Želim da budem sama. Uostalom, završila sam sa tim. Neću više jahati. Šta? Misliš nikad kao nikad, više nikad u životu? Leno, i dalje si jako tužna. Gledaj to sa vedrije strane. Više neću pobeđivati tebe i onu tvoju staru kobilu. Ta stara kobila je bila bolja od tebe. O, draga, tako se osjetljiva. Učuti odmah ili... Dobro, dobro, smirite se. Predlažem vam da odete pošto ja postajem osjetljiv. Znao sam da si ovdje. Prošle su nedelje, a osjećam se kao da je bilo juče. I dalje sam jako tužna. Nije trebalo da predložim trku. Bila je bolesna, a i nezgoda. Nisi ti kriva. Ali svi znaju da galopiranje po pesku nije dobro za konje. Nisi ti kriva, nisi kriva. Hej, malena, pogledaj me. Bićeš dobro. Zabu je i dalje tu. U tvom srcu, a to je bitno. Jako mi nedostaje. Psst.
mislim da je tamo. Strašna zver, dobra je samo za klanicu. Šš, znam da se plašiš. Ne brini, neće te naći ovdje. Ali moraš biti tih. Ne smeš se pomerati, dobro? Šš. Hej, ne se kriješ, zveri. Šteta, nema ga, hajdemo. Ovo je bilo blizu. Ne smijemo ostati ovdje. Hajde, sigurno su ti dali mnogo sedativa. Sav drhtiš. Treba ti pomoć. Hajde, Ana, javi se. Ostavite poruku. A Anđelo, naravno, ni nema telefon. Halo, Leno? Ha? Čebi i konopac? Ali tri ujutru je. Šta? Dobro, ja to mogu. Reci mi gdje si i krećem. Samo malo. Povrijeđen je. Pozovimo tvog tatu. Ne smemo. On je veterinar i morao bi da odvede konja vlastima koji bi ga vratili njegovim vlasnicima. Tada bi završio u klanici. Ne smemo rizikovati. Pa šta ćeš uraditi? Sakriti ga, udomiti ga. Goto, ostavi ga. Nije dobro. Šš, ne brini. Sada je sve u redu. Možeš ići, ja ću ostati. Sigurna si, mogu ostati. U redu je, dobro smo. Kako želiš. Hvala, Hugo. Bio si sjajan. Sati, moram kući pa u školu. Vratit ću se ubrzo, obećavam. Hugo nam je ispričao za sinoć. Reci, kako je konj? Ispričaj mi sve. Dobro je, sam je ustao jutros. Hugo nam je ispričao. Rekao sam ti, treba imati telefon. A ko su ti ljudi što su ga jurili? Koliko ih je bilo? Lep li je konj? Crn je, mišićav, ima lepo lice. Anglo-arab. Wow, jedva čekam da ga vidim. Anglo-arab. Lena je pronašla novo konja za takmičarske trke. Samo malo da ne stignem u školu. A i zaboravila sam knjige. Daćeš mi papir i olovku? Jedva sam izdržala na dosadnim časovima. Hajde, propustit ćemo autobus. Ja ne znam, mogli bi smo ići. Ja ne znam, ali vidi. Sam ja, ne prepoznaješ me? Hej, vidi ga, kao da je drugi konj, nije onako miran. Nije više pod dejstvom sedativa. Čuvaj se, Leno. Šš, nemoj da se plašiš. Mnogo nas je, plašimo ga. Ovaj konj je opasan. Anđelo je u pravu, vrati se. Pustite je, zna šta radi. Ne, ne plaši se. Dođi, nemaš čega da se bojiš. Leno! Neću te povrediti. Leno, pazi!
dobar konj. Iskreno, Leno, to je bilo neodgovorno. Mogao je da te povredi. Zahvaljujući tvom telefonu. Nije Hugo kriv. Ovaj konj je izmučen. Sigurno je maltretiran. Ja ću ga spasiti. Skoro je nemoguće ukrotiti takvog konja. Šteta je već učinjena. Lena je šaptač konjima. Zna da priča sa njima. Može ona to. Ali to nije njen konj. A kada se pravi vlasnik, vrati po njega, on... Neće se vratiti. Leno, izgubila si Zabu, ali to nije razlog da prisvajaš konja koji nije tvoj. Ako to ne uradim, završit ću u klanici. Sredit ću ranč mog dede i odvešću ga tamo. Primetili ste kako se promenila otkako je našla ovog konja? Bila je očajna kad je izgubila Zabu. Sada ima volju za životom. Radite što hoćete, ja ću joj pomoći. Ana je u pravu. Pa, devojke, sredit ćemo taj ranč. Pa, odakle da počnemo? Dobro, ali ne smeš držati konja ovde, a da ne kažeš roditeljima. Naravno, ne brini. Sjajno, hvala vam. Znate šta, svi možemo držati svoje konje ovde. To bi bilo sjajno. Moja mama ne bi imala ništa protiv, pitaću je. Dobra ideja. U međuvremenu pobrinuću se za njega. Sama. Upamti šta sam rekao, budi oprezna. Da, pažljivo. Ne brinite, samo ćemo se upoznavati. Možda si malo protiv, ali si i izuzetan. Jak si i nepredvidljiv kao jak vetar. Nazvaću te Mistral. Sviđa ti se? A sada idemo na posao. Stavit ću ti kajš. Ovako, može? Dobro, nek bude po tvom. Probat ćemo kasnije. Idi tamo i ne govori ništa. Želim sve da saznam. I slikaj ga. A zašto bih to uradio? Da ne bih rekla mami i tati da si sedeo sinoć za kompjuterom, recimo. Ali to nije istina. Dokaži. Mrzim te. O, zdravo, Kevine. Tražiš nešto? Ne, gospodine. U stvari da, moj poni Bilbo opet je pobegao. Mislio sam da možda nije... U mojoj kući? Čuo sam da Lena ima novog konja i... Novog konja? Ja ne znam. Pa, doviđenja. Bilbo! Bilbo! Pa? Lena nema novog konja i to su gluposti. Pričala je o konju, nisam to sanjala. Stvarno ništa ne umeš. Kao i ti. Zašto me pratiš? Samo trčim, imam pravo na to. Gde ga držiš, ali pronaći ću tog tvog novog konja. Želite da preselite konje na ranč Leninog dede, ali to je ruina.
Sredili smo ga, treba još par stvari da sredimo, ali upotrebljiv je. Može ako se njena mama slaže. Rač Leninog dede, naravno. Mistrale, stani. Neću te povrediti. Hajde, Mistrale, da vidim šta umeš. Sad gas, hajde. Polako. Mistrale, sad gas, sad gas. Odlično, Mistrale, dobar konj. Šta je bilo, osjetio si nešto? Tiho, bonbone, primetit će nas. Znači, sa tobom Lena želi da pobedi na trci. Mama se složila. Ubrzo ćeš imati svoj ranč. I ti isto, devojko. Nemojte još da se radujete. Lena treba da priča sa roditeljima prvo, a ima i mnogo posla na ranču. Nema zabušavanja. Hej, zašto mi to govoriš? Zdravo, mlada damo. Zdravo. Ovo je tvoj konj? Da. Pokaži nam, molim te, dokaz o vlasništvu. Nemam ga sad ovde. Zašto? Stigla nam je prijava. Neko je napadnut od strane konja koji odgovara opisu ovom. Možemo li pogledati tvoj konja? Da, naravno. Budi miran, Mistrale. Nećete povrediti. Lena, šta se dešava? Sve je u redu? Nije označen. Svako ždreve mora da bude prijavljeno pre napunjenog trećeg meseca. Kršiš zakon. Pa nisam... Ovaj konj ne pripada tebi, zar ne? Da, pa... Mogu da objasnim. Ups, izvinite. Halo. Strale! O, ne! Uplašio se, samo je preplašen. Ajde, ideš sa nama u stanicu. Idemo u kombi. Gospodine, trebate nam. Policajci su došli po Leninog konja i odveli su je. Leninog konja? Objasnit ću vam usput, hitno je. Ajde. Ajde, smiri se, smiri se. Ja ću ga smiriti. Prestanite. Dosta, šta to radite? Ovaj konj je moja odgovornost. Vaša odgovornost izgleda neukročeno i napada ljude. Mi smo se sami uverili u to. Ja sam veterinar. Brinem o ovom zalutalom konju i sutra ću ga pregledati. Pobegao je i uveravam vas da se to neće ponoviti. On nije opasan, samo je preplašen. Ne brinite, u dobrim je rukama. Dođite posle u stanicu zbog papirologije. Oh, hvala, tata, hvala, hvala. Sada mi reci odakle ovaj konj i zašto ja ne znam za njega. Slušam te. Našla sam ga i sakrila. Mislila sam da bi ga ti vratio njegovim vlasnicima. Oni bi ga prodali klanici. Žao mi je. U buduće ispričaj mi ovakve stvari. Obećavaš? Obećavam, pa zadržat ćemo ga? Da, ako se ne pojave prave gazde. Da bi postao tvoj, mora proći godina i jedan dan. Takav je zakon. A mogu li ga čuvati ovde na ranču sa drugim konjima? Bio bih srećan kad bi ovaj ranč ponovo oživeo. Slažem se. Kako Lena može da zadrži onog ludog konja ako sam ga prijavila? Još nije Bojiš gotovo. Bojiš se Lene i njenog novog konja. Sačekat ćete me. Moram nešto da raspravim sa bratom. Brzo ću. Pošto smo već smestili svoje konje, mogli bismo udomiti i druge životinje kojima treba dom. Gospođica spasilac životinja u punoj snazi. Wow, šta je to? To je gusar. Gde si ga našla? Udarila su ga kola blizu moje kuće. Komšija ga je našao. Nazvala sam ga Žužu. Želite na jahanje? Ups, izvini Leno, zaboravio sam da više ne jašeš. Bez brige, vi idite.
Ja ću nastaviti sa treniranjem mog mistrala. Pripadalo je Zabu. Mislim da biste se vas dvoje lepo slagali. Znaš šta, mistrale? Mislim da te se plašim. Srce mi jako lupa, ali opet imam volju zahvaljujući tebi. Zajedno uspećemo. Mislila sam da više neću jahati. Spreman si? Hajde, mistrale, ti i ja. Tako je. Hajde, mistrale. Hej, zamislite, ovo je naš... Naš ranč. Hej, Ali, još nema ime. Pošto smo zahvaljujući mistralu ovde, treba da se zove Mistralov ranč. Mistralov ranč. Mistralov ranč. Za Minimax kanal, obradio Studio Clarion, po narudžbi Iva Agenture. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, o, tu je njen san. Dok srećna jaše svoga konja, ko da krila ima ona. Leti Lena kroz ravnice, srećno hej je njeno lice, konj je njeno.